Podaci Centra za socijalni rad u Pirotu pokazuju da se broj korisnika novčane socijalne pomoći konstantno povećava. Za prošli mesec imamo 1164 porodice korisnika novčane socijalne pomoći, što je u odnosu na ovaj isti period prošle godine uvećanje za negde 100 do 150 porodica. Brojka je ozbiljna, kažem, govori se o porodicama korisnicima novčane socijalne pomoći. Centar za socijalni rad isplaćuje jednokratnu novčanu pomoć. Tokom leta ovu pomoć dobijeće samo korisnici kojima je novac hitno potreban. Mi permanentno dobijemo veliki broj zahteva za jednokratne novčane pomoći, međutim sada u letnjem periodu praksa Centra socijalni rad je da se malo obustave jednokratne novčane pomoći iz razloga što ćemo imati kraj avgusta, septembar, mesec kada je pojačan broj zahteva za jednokratnim novčanim pomoćima. Sada u letnjem periodu mogu da se izvesne sume zarade putem radnog angažovanja, putem sezonskih poslova, tako da mi gledamo da u ovom periodu, znači, jednokratnu novčanu pomoć dajemo tamo gde je najurgentnije, gde su ostarela jednočlana domaćinstva, gde ne mogu, znači, ljudi da rade sezonske poslove, gde su višečlane porodice, gde uglavnom ide za lečenje. U junu je Centar za socijalni rad isplatio jednokratnu novčanu pomoć za 93 korisnika. Sredstva su obezbeđena iz budžeta grada Pirota.